Dobro večer, Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, regionalna televizija Pirot. Danas je u Pirotu boravila Zorana Mihajlović, ministarka energetike, razvoja i životne sredine, i tom prilikom posetila hidroelektranu Pirot, ali i regionalnu televiziju Pirot. Danas, odnosno večeras, govorit ćemo i o zapošljavanju 20 lekara na određeno vreme, na godinu dana, u opštoj bolnici Pirot i domu zdravlja, ali svakako pričat ćemo i o sajmu knjiga. 15. salon knjige i grafike počeo je u petak, zvanično je otvoren u subotu i trajeće sve do 15. februara. I naravno još mnogo toga, znate već u narednih pola sata. Ministarka energetike, razvoja i životne sredine Zorana Mihajlović posetila hidroelektranu Pirot. 20 lekara sa evidencije filijale Nacionalne službe za zapošljavanje danas je u zgradi opštine potpisalo ugovore o zapošljavanju na određeno vreme od godinu dana u opštoj bolnici Pirot i domu zdravlja. Četvrti dan na salonu knjige i grafike počeo je druženjem dece sa pesnikinjom iz Dimitrovgrada. Možete da zaštitite baš sve što želite, ali mi možemo. Dunav Kasko osiguranje, za vaše dobro. Ministarka energetike, razvoja i životne sredine Zorana Mihajlović posetila hidroelektranu Pirot. Nakon obilaska pogona ministarka istakla da je neophodno ulaganje u hidroelektranu kao i savremenija oprema i da će se ministarstvo u saradnji sa vladom Srbije potruditi da pomogne u efikasnijem radu. Iako postoji 23 godine, Pirotska hidroelektrana, prema rečima ministarke energetike Zorane Mihajlović, posluje dobro, ali su neophodna ulaganja u vidu savremenije opreme. Ali ono što sasvim sigurno u budućnosti ovoj elektrani treba, to je savremenija oprema i to je nešto sa čime poslovodstvo EPS-a zajedno sa ministarstvom će raditi da bi u narednom periodu, da li u ovom sadašnjem godišnjem planu poslovanja, koji uskoro treba da bude usvojen i na vladi Srbije, ali i 2015. To je ono u što će se sasvim sigurno ulagati kada govorimo o ovoj hidroelektrani. Ministarka je rekla da problem koji postoji između rukovodstva hidroelektrane i lokalne samouprave mora biti rešen i da će ministarstvo posredovati u rešavanju problema oko eksproprijacije zemljišta. Postoje problemi vezano za eksproprijisano zemljište i za sve ono što se dešava na relaciji između lokalne samouprave i hidroelektrane Pirot. To u mnogome ume da uspori projekte koje ova hidroelektrana radi i ja se iskreno nadam da u narednom periodu to sa tim mora da stane. Ta prepirka koja često postoji inače između lokalnih samouprava, u ovom slučaju konkretno između Pirota i predsednika opštine hidroelektrane, to je nešto što će ministarstvo posredovati da takve stvari rešimo. Hidroelektrana Pirot bila je kažnjena od Republičke inspekcije pre par godina zbog neispuštanja biološkog minimuma vode u Toplodolsku reku. Danas postoji isti problem. Inspekcija je već donela nalog da se, i već je kažnjena hidroelektrana u jednom prilikom prethodnih godinu, dve, kad se to desilo, pred dve godine otprilike. Tako da, posle toga, jasno je rukovodstvo hidroelektrane da mora da sprovodi ovaj biološki minimum na adekvatnom nivou. Ali da ne bude zabune, sada Republička inspekcija Ministarstva energetike i životne sredine jeste bila, obavila pregled i nije našla problem o kojem vi pričate. U razgovoru predstavnika Ministarstva energetike i poslovodstva Elektroprivrede Srbije došlo se do zaključka da bi osavremenjivanje hidroelektrane koštalo od 10 do 20 miliona evra. Ministarstvo energetike raspisalo je drugi javni poziv za izgradnju 23 male hidroelektrane. Poziv je otvoren do kraja februara.
Zorana Mihajlović, potpredsednica Srpske napredne stranke, danas je posetila i Pirotski opštinski odbor SNS-a. Mihajlovićeva je najavila da će se truditi da nastave borbu protiv kriminala i korupcije u Srbiji i dala obećanje da će, ukoliko građani daju podršku Srpskoj naprednoj stranci na vanrednim parlamentarnim izborima 16. marta, biti vredniji nego prethodnih godinu i po dana koliko su na vlasti. Srpska napredna stranka punom snagom želi da sprovede promene u Srbiji. Vredno smo radili prethodnih godinu i po dana. Želimo još vrednije da radimo pre svega u borbi protiv kriminala i korupcije. Dokazali smo za prethodnih godinu dana da ne vredi krasti državu, da oni koji kradu državu biće optuženi i biće u zatvoru. Sada je vreme da dokažemo da se isplati raditi u Srbiji, da se isplati u Srbiji završavati škole, da se isplati u Srbiji ostati u ovoj Srbiji i ovi mladi ljudi iza mene treba da imaju budućnost. Mi 16. marta pozivamo sve građane Pirota i naravno Srbije da izađu na izbore, da daju ponovo svoje poverenje Srpskoj naprednoj stranci i Aleksandru Vučiću, jer mi hoćemo da živimo bolje i hoćemo da povećamo životni standard. Mi biramo 16. marta između tajkuna, Miškovića i svih drugih i između vlasti naroda. Mi isto tako biramo 16. marta da li ćemo imati vladu kojom će predvoditi jedan hrabar i mlad čovek koji hoće da napravi promene u Srbiji ili biramo vladu koja će biti kupljena od strane tajkuna. Mi u Srpskoj naprednoj stranci zato tražimo poverenje naroda da povedemo Srbiju u još brže promene i da budemo još vredniji nego što smo bili prethodnih godinu i po dana. Povodom sinoćnog skandaloznog prekida emitovanja programa televizije Happy u Pirotu, tokom emitovanja emisije Ćirilica, u kojoj je gost bio Dragan Đilas, predsednik Demokratske stranke, obaveštavamo sve građane Pirota da snimak cele emisije mogu da preuzmu u prostorijama Demokratske stranke u Pirotu, a to je saopštila informativna služba DS-a u Pirotu. Ovo je samo još jedan od pokazatelja da aktuelna vlast, predvođena Srpskom naprednom strankom, gura Srbiju u jednoumlje i beznađe i da aveti prošlosti iz 90-ih i tvorci po zlu poznatog zakona o informisanju, presvučeni sada u eurofanatike, nisu promenili svoju ćud, navodi se u saopštenju. Izborna lista sa Demokratskom strankom za Demokratsku Srbiju predstavlja jedinu alternativu sadašnjem režimu i svemu što Aleksandar Vučić kao prvi čovek te vlasti simbolizuje. Mi garantujemo građanima da ih nećemo prevariti posle izbora i da nećemo ući u vladu sa SNS-om i Vučićem, ne zato što imamo nešto lično protiv njih, nego zbog svega što su radili u prethodne dve godine i od Srbije napravili zemlju straha koja je ekonomski uništena. Srbija će se 16. marta osloboditi straha i zajedno sa našim građanima nastojećemo da izgradimo modernu i pristojnu Srbiju u kojoj se neće živjeti od obećanja, odlikovanja i pomilovanja, već od rada. Nikada nećemo odustati od ideja i vizije Zorana Đinđića i milion ljudi danas u Srbiji ponovo ima za koga da glasa, kaže se u saopštenju Pirotskih demokrata. Republička izborna komisija proglasila je listu Čedomir Jovanović, LDP, BDSS, SDU, čiji je nosilac lista lider LDP-a Čedomir Jovanović. Na listi kandidata za poslanike na 65. mestu je Milenka Nikolić, učitelj muzike, a na 124. mestu dr. Ivan Ilić, oboje iz Pirota. Na 212. mestu je Milan Jovanović, pravnik iz Bele Palanke. Dvadeset lekara sa evidencije filijale Nacionalne službe za zapošljavanje danas je u zgradi opštine potpisalo ugovore o zapošljavanju na određeno vreme od godinu dana u opštoj bolnici Pirot i Domu zdravlja. Dragana Todorović je sa najboljim prosekom prva na rang listi novozapošljenih lekara preko projekta koji finansira opština Pirot. Pa ja sam fakultet završila marta 2012. Položila sam državni iz decembra, dok sam od februara krenula da radim, znači posle završenog staža dva meseca. Tako da nisam dugo čekala, prošle godine sam bila
u domu zdravlja u Tijebarskoj ambulanti. Stvarno su iskustva predivna, mnogo znači, stiče se znanje, iskustvo. Sad sam u opštoj bolnici, trenutno na prijemnom odeljenju. Ove godine u odnosu na prošle izdvojeno je više novca za ovaj projekat, ali je deo istog potrošen i na kupovinu nove opreme. Ono što je bitno jeste činjenica da lekari posle ovog programa imaju veću mogućnost za stupanje u stalni radni odnos. Mi smo uočili problem da mnogo mladih lekara završe studije i ostaju bez posla, da traže načina kako da se zaposle, da idu van Pirota, da idu čak i u druge zemlje i pokušali smo pre nekoliko godina, pre dve tačnije, ovo je treći put da ovo radimo, da iznađemo načina da pomognemo mladim lekarima da dođu do staža, da dođu do šanse da upoznaju posao, da upoznaju potencijalne poslodavce, ovom prilikom dom zdravlja i opštu bolnicu, da sa druge strane i direktori i doktori i načelnici odeljenja upoznaju mlade lekare sa idejom da se naravno u određenom trenutku zasnuje i stalni radni odnos. Direktori zdravstvenih ustanova puni su optimizma i podrške za nove kolege. Ja sam uvek govorila i na početku naših sastanka i ranije da je ovo jako dobro i za ustanove u koje ste ušli i za vas, za ustanove zbog toga što ćete nam pomoći da podignemo nivo zdravstvene zaštite tamo gde imamo problema, za vas zato što nećete izgubiti kontakt sa strukom, zato što ćete doći do nekih novih znanja i veština. Ideja je, kao što ste već čuli, da ne gubite na vremenu, nego da odmah iz studentskih klupa pređete u zdravstvene ustanove, da nastavite svoju edukaciju i da sve ono što ste naučili pokušate da primenite u praksi, a usput da dobijete i potrebne savete od strane starih iskusnih kolega. Ana i Nemanja kažu da im ovo nije prvo radno iskustvo, ali da ovaj projekat mnogo znači. Imamo priliku da prođemo više specijalizacije, da tako kažem, i onda imamo priliku da se pronađemo ili ne, da vidimo šta nam više odgovara. Naravno, znači vezano za staž, jer sve smo bliži mogućnosti za specijalizaciju, a ove godine sam u domu zdravlja, tako da eto, u suštini znači puno. Hitna pomoć, odnosno sama ta urgentna medicina, zajedno sa hiruškim granama su sfere mog interesovanja, tako da evo, baš se lepo pogodilo da i prošle godine, evo i sada, budem, da kažem, na svom terenu. Inače, sada sam u opštoj bolnici, trenutno za početak na odeljenju ortopedije. Svi kandidati rangirani su prema ostvarenom proseku sa studija, dužini studiranja i dužini čekanja na posao. Prvaci osnovne škole 8. septembar danas su posetili 15. salon knjige i grafike i tom prilikom se družili sa pesnikinjom iz Dimitrovgrada Elizabetom Georgijev. Zašto je knjiga važna? Knjiga je veoma čudan stvor koji je stvorila dečija mašta, kaže pesnikinja Elizabeta Georgijev, koja se danas družila sa decom na salonu knjige i grafike. 14 godina kako radim u biblioteci, 14 godina radim sa decom i shvatila sam da u stvari deca su jedan nepresušan izvor energije i da koliko im dajete, toliko možete da još više možete dobijete od njih. Tako da svaki klinac sa onim njegovim krupnim okicama, kad vas pogleda i kada ste ti uspred njega i kada hoćete nešto da mu prenesete i kada hoćete da deo svog talenta podelite sa decom, ali na najiskreniji način, onda dobijate tu energiju koja je stvarno ponekad se graniči sa nekim najpozitivnijim ludilom. Počela sam da pišem za decu na takav način što sam radeći sa decom shvatila da vrlo često deci fali nešto što savremena književnost za decu ne može da pruži. Dimitrovgradska pesnikinja stvara i na srpskom i na bugarskom jeziku. Trenutno je nešto što me veoma raduje, to je, da kažem, najneskromnije pomama za pesama za recitovanje, to pre svega zahvaljujući pirotskim dečacima i devojčicama koji su me otkrili kao pesnika za pesama za recitovanje, sestre Marković na početku, pa kasnije druga deca, tako da sam sada onako baš in pisac za tinejdžere što se tiče pesama za recitovanje. Jednog dana kad porastem obećavam da ću postati dečji pisac. Nove tehnologije odvlače pažnju deci, ali savremeni izazov je izazov više za ljude koji rade sa njima. Zadatak čoveka koji radi sa decom je da privoli decu, ne treba ih naterati. Znači, deca ne vole ništa na silu. Deca su najiskreniji, najrigorozniji kritičari. Privoliti ih da zavole knjigu i zavole čitanje.
godinama pokušavam, radeći pre svega u biblioteci, pošto mi je to profesija, da privolim decu knjizi, da im kažem da ono što mogu da nađu na internetu mogu mnogo kvalitetnije, mnogo bolje, mnogo iskrenije da nađu na stranicama papirne knjige. Da elektronska knjiga jeste in, ali elektronska knjiga ne miriše, elektronska knjiga ne šuška, elektronska knjiga nema dušu kao što ima papirna knjiga. Elizabeta nigde ne ide bez svoje najbolje drugarice, Knjigoslave Knjigosavljević, pozivajući decu simboličnom mišlju "Hajde da stvaramo". U četvrtak 13. februara u 18 sati u čitonici Narodne biblioteke je promocija knjige trilogije Flavijan, čiji je autor Aleksandar Torika. Na promociji će govoriti otac Serafim, nastojatelj manastira Bijele vode kod Ljubovije, a promociju organizuje pravoslavno udruženje vladika Vasilije Kostić. A posle Tevtera Malog Rista i umetničke zbirke 1. maja iz štampa je izašla knjiga pod nazivom Ćilim slikovito pismo, čiji je autor Radmila Vlatković, a izdavač Muzej Poniševlja. Reč je o projektu revitalizacija kulturnog nasleđa Pirota koja je realizovana u saradnji sa Ministarstvom kulture, izjavio je gostujući u emisiji Više od vesti direktor muzeja Saša Jovanović. Ja lično sam prezadovoljan što je izašla, da kažem da imam ja tu neku malu zaslugu. Evo i sad na sajmu, ona je pre dva dana odštampana, malo se kasnilo zbog kvaliteta same štampe, trebali se neke stvari da se odrade do kraja kvalitetno. I evo već na sajmu je, jako bez ikakve reklame, ovo je prvo zvanično, da kažem, po znacima navoda reklamiranja ove knjige. Ovo je mala promocija u našoj emisiji. Male promocije, možeš tako. Da. Već veliko interesovanje ova dva dana na samom sajmu ima, neki primjerci su i kupljeni, tako da možda je ovo jedinstvena knjiga u Srbiji sa tako brojnim fotografijama, opisima, tako da mislim da će ovo biti, pa neka bude, da ne budem lažno skroman, ali možda hit ove godine i u Srbiji. Kickboks klub Crna Kobra učestvovao je na turniru Liga budućih šampiona u Beogradu. Perica Petrović izgubio je u polufinalu od takmičara iz kickboks kluba Pan Gym u kategoriji kadeta do 57 kg, dok je Uroš Lekov došao do finala gde je izgubio na poene. Takmičari u Ligi budućih šampiona u kickboksu neće dobijati medalje, već će se njihov rezultat bodovati, a po završetku Lige, koja traje 6 meseci, bit će proglašeni najbolji takmičari i kandidati za sastav reprezentacije Srbije na predstojeće prvenstvo sveta u kickboksu u disciplini kick light kontakt. Takmičarski tim predvodio je trener Saša Pešić. A na tradicionalnom 14. saboru lovaca učestvovalo je više od 400 lovaca iz više gradova Srbije. Na hajci su odstreljeni jedan šakal i dve lisice. Na terenu je viđeno i krdo divljih svinja i srneća divljač. Ove godine je pucano, vuk je pucan ko nikad u ovih 14 godina. Njih 5% od ukupnih broja učesnika je pucalo vuka. Ali niko nije imao sreće da ostreli luk. Dva su teško ranjena, ja mislim da nisu preživjela sigurno, jer po onom tragu krvom vidi se da ima dosta krvi, ali eto, posle 2 sata, pa i više od 2 sata traganja, nismo uspjeli da ih nađemo. Ja moram da kažem, na toj mali deo terena, znači 17.300 hektara, podignuto je 6 vuka, što je stvarno veliki broj za tu površinu. Pa mi ćemo najverovatnije još jednu ili dve hajke održati u manjem obimu, znači bit će to sa manjim brojem lovaca, negde 60 do 100 lovaca. Vidjet ćemo da li će to da bude u potezu deo Temske, Cerova, taj deo ima dosta vuka, ili ćemo suodol, Blato, onaj deo Belava. To ćemo se dogovoriti narednih dana i organizovat ćemo, znači do 28. februara bit će najmanje još jedna hajka. Gost večerašnje hronike trebalo je da bude slikar Đorđe Milošević, čija je izložba slika je zakazana za večeras u 19. sati u galeriji Čedomir Krstić i zbog toga upravo i nije mogao
Đorđe Milošević da dođe do našeg studija, ali sva dešavanja sa izložbe prenećemo vam sutra i vidjet ćete u našim informativnim emisijama. A mi se svakako ponovo vidimo u drugom dnevniku u 20.30. Doviđenje, prijatno.